Politikom se bavi 12 godina. Do sada je bio odbornik u lokalnoj skupštini, od pre par dana Miloš Colić je zamenik gradonačelnika Pirota. Nova funkcija je, kaže, novi izazov. Ono što je, navodi, važno i za ovaj posao je potpuna posvećenost i odgovornost. Bez obzira koliko da je iskustvo veliko, ovo je ipak sasvim drugačiji posao koji traži drugačiji pristup, poprilično je dinamičniji. Moj zaključak za ovaj jedan dan, da ja u stvari jesam deo jednog velikog i uspešnog tima koji već godinama radi, i u odnosu na taj tim ja pravim svoje kratkoročne i dugoročne planove. Planovi se odnose i na suzbijanje posledica pandemije u svim oblastima. Najpre neophodno organizovanje nesmetanog polaska deca u školu, kaže Colić, u planovima i dalji razvoj infrastrukture u gradu. Taj novi Pirot treba da dobije novu autobusku stanicu, treba da dobije novu bolnicu, novu hitnu pomoć, kupališni kompleks, fabriku za prečišćavanje vode. Međutim, taj novi Pirot treba posle pandemije i da povrati sve programe u kulturi koji smo imali. Taj novi Pirot treba da zacrtane standarde u socijalnoj politici održi, zašto da ne i da ih poboljša domaćinskim planiranjem i izvršenjem budžeta. Taj novi Pirot treba da u privredi iskoristi činjenicu da smo na autoputu, da smo između dva aerodroma, da podstičemo preduzetništvo, da podstičemo malu i srednju privredu, i da, a sa druge strane, da stvaramo uslove preko slobodne zone i preko industrijske zone, da veliki sistemi sa svojim kooperantima prepoznaju Pirot kao dobro mesto za njihovo ulaganje. Taj novi Pirot se neće roditi sutra i neće se roditi zbog toga što sam ja sad ovo rekao. On je počeo da se stvara davno. Ovo što sam sad rekao može da bude jedna razvojna politika za 10 godina, a mi ćemo pokušati da to u četvorogodišnjem mandatu zaista i uradimo. Za sve to biće potrebne i sredstva iz programa prekogranične saradnje i drugih donatora. Za razvoj grada presudna je i saradnja lokalne samouprave sa državom, koja je, kaže, do sada bila dobra i nada se da će tako biti i dalje.